I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novu epizodu na mojem kanalu ljudi. Moje ime je Prugi Pijel i danas ćemo igrati novu igricu pod imenom Plants vs Zombies Heroes. Tako je ljudi, danas ćemo igrati ovu novu igricu koja je napravljena 2016. Ja još nikad nisam igrao, tako da ćemo sada proći tutorial i sve ove stvari, pa ćemo krenuti na prave borbe. Tako da ovaj video neće trajati predugo, zato što prvi put da ćemo igrati ovu igricu, ali uglavnom hvala vam na svim lajkovima i sve što ste. Hvala na svim komentarima i lajkovima koje ste ostavili. Svaki lajk meni je dobra, velika podrška. Zato puno vam hvala na svakom lajku koji ste stavili. Tako da ja sam jako sretan za sve što ste vi učinili za mene. Znači, prvi kreće zombi, onda ja. Ja evo sad ću staviti njega tu da ga uništi, kao što vidite. I ja sam gotov s potpuno, zato sam nemam više sunca. Imate i damage, znači on će meni njega uništiti. Dobro, znači on će umrijeti, ali zato će i on umrijeti zato što imamo isto attack damage-a. Sad imamo dva polja, imamo jednog jako dobroga, ali nažalost mi to ne možemo učiniti, tako da ćemo i mi staviti isto dva. Zato što nema dovoljno sunca da prizorovamo čekičara, tako da sad ćemo odigrati ovaj potez i završiti. Tako da on može krenuti, znači on meni, ja njemu, on meni, ja njemu. Tako da ponestali su nas svi, sad imamo 3 sunca, znači dolaze nam 2 nove karte, opa! Imamo heroja. O ne. Opa! I oni su postali super heroji. Ali zato je super heroj. Idemo u pravi fight. Idemo. Ima 20 HP-a kao i mi. BAM! Ima 5 damage-a. Sad ćemo mi našu baciti i završit ćemo našu potez. Tako da, ljudi, ova igrica mi se vrlo dopada. Cool je, nije loša. Jako je cool. Ovu igricu nikad nisam imao sad. Istina je da sam igrao malo. Evo, kaj ti reći? Ti si prdac. Prdac. Cool. Idemo čekić. On ima dosta damage, on će ga doklečiti. Jačit ćemo ga, da se nadam da to jača. Da bi to trebalo? Daj, to itekako je jačalo. Opa. Ljudi moji, on je mrtav. Ljudi moji, i BAM! 10 damage-a. Ne idemo ovaj deč. Sad čuzim. Evo ga i nagijeme to. Idemo provat brč na 13. Da, 13. Već je sad mrtav. A čekić! Dobro, to god. Kaboom! Kaboom! Do kraja smo ga. Plants win! Uzeli smo neki pek, desam. Tu sam iskušao da ima pekova. 3 peka. Kaboom! Kaj smo dobili? Cool! Collect! Može! Cool! To dodeš.
krastavčić. Nadam se da možemo odabrati drugog heroja, jer ova mi se nikako ne sviđa, ne bih nju želio. Tako da, nadam se da nju nećemo imati. A uglavnom, još jedan fight. Čekit ću odmah na početku, ali mi ne možemo prižeti. Jes, možemo. Ne, ovo je tu. Dobro, i mi smo gotovi. I sad, fight. I nekakav blok. Cool. Sad se valjda mogu štitit ili nešto, nemam pojma. Imam 3 super bloka, a ima ih jedan. Krastavčić. Sad će mi 2. Idemo direktno napad. Znači, napad. Štit! Ide. Dobro, neće ni on mene ubiti, neću ni on njega ubiti, a on neće. Double napad ima, zakon. Vatra. Ne! Može. Nakon ovog fajta ja ću prekinuti video, sam htio reći kako je ovo igrica. Da vi vidite kako je tu igrica, meni je baš cool, zabaviš se. Tako da, meni je ovo cool igrica, nadam da će i vama biti, slobodno instalirate, na Playu imate, napišite Plants vs Zombies i ovo. Samo još Heroes nabavite i to je to. Tako da, imamo. Znači, sad ću vam ga dokraćiti, već sad mrtav. What? Mrtav je. Kaboom! Znači, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!